E, zdravo. Zdravo, čekaj. Prvo, dobro došao, Pirat. Hvala. Koliko ste već tu? 15 dana? Da, dvije nedelje, tačno. Bio nekad ovdje? Igrao sam sa Planu davno, prije na 7 jao, godina. Planu, dobili ste način ono, kad smo vas pobedili, da. Jao, jeste bio kriv za... Jesam, Boga. Malo samo. Dobro, posle Plane išao si malo putovao. Ma da, ja sam igrao u Bosni tri nešto godine, pa u Makedoniji i sad sam tu opet došao. Inače si rođen gde? Iz Nove Varoši sam rodan. A, Zlatar. Zlatar, da. Čekaj, kako je košarka sad tamo? Pravo u Srpsku ligu igraju. Jel to? Da. Dobro. Si znao nešto onako šira malo o Pirotu, o gradu, o košarci, o... Gde ideš? Ajde, ja ono direktno pitaju, znao gde ideš? Pa, otprilike sam znao, mislim, pratim ja svaku ligu, svake godine, pratio sam i prošle godine, eto. Pratio sam i kad ste ulazili. Mislim, znam da se održava, da je košarkaška sredina, da se održava taj neki... Samo ova korona da ne zatvori kapirač. Da, bilo bi dobro publike da bude, znam da je uvijek ovdje dosta publike, da nas podrži, da nam da vetar u leđe i tako. Ja do leta Filipovića, obično se šalimo kad završe utakmicu, pa da, ja ga pitam od čega je napravljena ova ruka. I ti si levak? Ja sam desnjak. Desnjak, da. Onda ova ruka. Ova. Evo da je pokazam. Šalu na stranu, nama je takav igrač kao ti bio neophodan. Ti i Dule bi trebalo da cepate mrežicu. Da. Dule i ja smo braći. Ste se znali nekad? Znamo se kako ne. Znamo se. Pa sa terena, da. Sa terena, ali tako se krenu, prijateljstva se stvaraju. Evo leto smo baš igrali neki turnir. Pirot je napravio... jednu dobru priču i Jadran, evo da ga snimim. Da. Nikola tu je iza. Znači, ovdje će se paralelno raditi dve stvari, što je jako bitno. Pokušat će da prave igrače, da tako kažem, da. Ali će i trčati trku na parketu. Da. Kako tebi kao, ja smijem da kažem, iskusnom igraču. Neću te pitam da. Za godinu. Da. Šta znači to? Pa znate kako, ja generalno nisam imao ambicije da igram drugu ligu. I kad smo se prvi put čuli, to je bio razgovor, da nisam teo da dođem zbog tog razloga, jer sam očekivao nešto drugo. Aha. Mislim, očekivao sam neke druge stvari da mi se desi. Ili pa da, negdje van? Da. Očekivao sam nešto drugo i čekao sam i na kraju shvatio sam, najviše me privuklo to što se dobro radi. Ja možda jesam najiskusniji od svih ovde, ali smatram se imam baš visoke ambicije i smatram da mogu još dosta toga pokažem. Tako da, zbog toga sam najviše došao, a i pošto prošlu godinu, zbog sticaja okolnosti, zbog korone i svega, nisam igrao košarku, nisam imao klub, naravno, trenirao sam sve vrijeme, i trebalo mi je nešto da uđem opet u taj ritam igranja i svega. I zbog toga sam, da kažete, zbog tog dobrog rada i zbog dobre atmosfere, pošto ja sam sarađivao sa Mecom, trenerom, i ranije u Plani, tad baš kad smo igrali, i znao sam da će bude dobra atmosfera, što je vrlo bitno za rad i za sve. Tako da, na kraju smo se dogovorili i eto, ovu sezonu ćemo se družiti. Ovi mlađi, kako ti se čine? Jer to je to što Jadran hoće. Da se ovdje formiraju, ajde uzem malo grub izraz, da se ovdje prave igrače. Da, pa mlađi su, ja sam se baš iznenadio, pošto ja inače živim u Makedoniji. Oženio sam se i dole sam ostavio. Ajde, ojče Makedonče. Da, u Bitolju živim i iznenadio sam se kad sam došao, su toliko mladi i toliko perspektivni igrači ovdje. Tako da... Ja sve najbolje od ovoj ekipi mislim i mislim da treba pokažemo tek, treba neke stvari da se slegnu, pošto mora da se odigraju utakmice, da steknu i oni neko iskustvo. Da bi, kroz to se one kalira, tako jest. Je. Jer ima dosta toga da se iščisti u igri, da bude strpljenja, na primjer strpljenje dolazi na iskustvom ako se nema u mlađim danima. Bio si u Makedoniji i ovdje slična krv,
Jeste. Da, kako si primljen ovde, kako se čini Pirot? Super, super, sve je najbolje, nema šta da kažem. O devojkama ne smijem da te pitam, da ne gleda gospođa, ali šalim se, pretpostavljam da ste svi ovde lepo primljeni. Pirot je grad dobrih ljudi. Ja, meni je najbitnije da vam kažem što ima priroda blizu grada, bio sam već na izvorima ovde, Banjica. Dobro došao, hajde pokažemo tu desnu ruku, samo napred. Hvala.